U želji da poboljšaju uslove u učionici svojim đacima prvacima, roditelji prvog jedan odeljenja škole Milan Hadžić u Vojki zajedničkim su snagama, a uz pomoć donatora, opremili učionicu novim ormarićima. Roditelji Jelena Indžić i Branislav Rašić su bili inicijatori. Predložili smo ormariće, pošto su torbe jako teške, da se odlaže fizičko, likovno, nešto to ne mora se nositi svaki dan kući. Zamolili smo, to pitali smo par privatnika koji su super prihvatili, čak su evo sad su inicijacija za još jedan ormar da se ovde završi nakon svega, tako da mi smo pomogli, a najviše su ti privatnici doprineli tome da to odradi. A vaše ruke su to sve uradili? Naravno. Da, naravno. Pa meni je drago da sam mogao da pomognem. U principu to je sve za naše učenike, za prvake. Nadam se da će trajati godinama i drugim generacijama. I lično smatram da ove neke akcije su dobro došle, koliko je moguće i uz neka novčana sredstva dobrih ljudi koji hoće pomogu. Da li se učenici prvog jedan odeljenja raduju što su dobili nove ormariće? Da, radujemo se. Recite mi šta ćete odlagati u njih? Pa ja ću stavljati fizičko i neke malo knjige i likovno. Da li se ti raduješ što su ormarići novi u učionici? Da. Jesu potrebni vama ti ormarići? Šta ćete odlagati u njih? Knjige, fizičko, svašta. U ovoj akciji su učestvovale firme Bratel Kron, Galvano Proizvod, Bazar Metalika Z i Metalika G, Vuk Petrol i Ugostiteljstvo Simić, a direktor škole Miladin Lekić je donatorima uručio zahvalnice. Ovom prilikom vi ste napravili izuzetak pa ste uložili neka sredstva roditelji i firme koje su učestvovali u tome. Puno vam hvala. U znak zahvalnosti mališani su sa svojom učiteljicom Vesnom Anastasovom pripremili program, nakon čega su dobili i đačke knjižice sa svojim prvim ocenama. Pošto je škola njihova druga kuća, oni se unapred raduju što će ih početkom septembra sačekati njihovi ormarići u učionici i svako će moći u njih da odlaže svoje stvari koje će im ostajati u školi.